Predstavljamo predstojeće dešavanje u gradu Nišu zajedno sa sednicom Skupštine grada, petom sednicom Skupštine grada koja nas očekuje u petak u 8 sati. U prethodnih nekoliko dana imali smo nekoliko sednica gradskog veća koja priprema materijale za sednicu Skupštine koja predstoji. Potrebno je sada usaglasiti akte, doneti neke odluke na tom nivou da bi odbornici Skupštine grada mogli da sve ono što treba da se donese u roku izglasaju u roku. Pričat ćemo o tome šta nas očekuje, šta nam donosi taj rebalans budžeta. Zapravo to su te tačke o kojima se odlučivalo na gradskom veću u prethodnim danima i nedeljama. A pričat ćemo i o tome šta vas muči. Telefon će večeras biti otvoren za vaše uključenje. Naš i vaš gost je zamenik gradonačelnika Niša, gospodin Miloš Banđur. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Jel da krenemo pre svega od ove poslednje sednice gradskog veća? Mi pratimo, naravno i svi mediji prate šta se događa. Ono što jeste bilo interesantno, 209 miliona će ovoga puta ući u taj rebalans budžeta. Jel to, ja imam dobro tu interpretaciju, 209 miliona u rebalans budžeta da bi Direkcija za izgradnju grada pre svega platila neka dugovanja koja su zaostala za uličnu rasvetu. A ovih dana, i ne samo ovih dana, prethodnih nedelja i meseci zovu građani Niša i kažu javna rasveta u gradu ne radi baš kako treba, nisu zadovoljni. I jutro su se žalili gradonačelniku, a sad ja vas pitam kako smo došli do tih 150 miliona od 209 koje će ući po ovoj tački. Dakle, sad da ne citiram baš kako se zove tačka. Pa prilikom pripreme dokumenata za Skupštinu postoji neki red. Prvo se napravi pozicija u budžetu grada za nešto što trebate da platite ili vam predstavlja neku zaostalu obavezu iz ranijeg perioda. Zatim se na osnovu te budžetske pozicije vrši izmena odgovarajućeg programa. U pitanju je bilo 147,5 miliona koje smo mi u nekim ranijim godinama napravili za javnu rasvetu, to jest toliko smo električne energije potrošili za javnu rasvetu, a nismo je prikazali u našim dugovanjima. I po nalogu DRI-a mi smo bili obavezni da to ubacimo u rebalans budžeta. Mi smo to i uradili. DRI je kontrolisao budžet grada Niša za 2015. godinu i zaključuje da postoje u budžetu neki troškovi, odnosno neke obaveze koje su ili nastale tada ili su nastale ranijih godina, ali jednostavno prenošene su, ali nisu iskazivane kroz budžetske pozicije. To nije kršenje zakona, da imate neke obaveze koje niste iskazali. Pa to jeste na neki način kršenje zakona, ali je to praksa, finansijska praksa koja je postojala u svim lokalnim samoupravama u Srbiji. Moram da vam kažem da kada je DRI kontrolisao budžet 2010. godine i tada je našao slične nepravilnosti, mislim na budžet grada Niša, kada je kontrolisao budžet drugih velikih gradova u Srbiji tada i 2014. i 2015. kada je nas kontrolisao, opet je našao neke slične nepravilnosti. Hoću da kažem da je i država svesna da se finansijska disciplina ne postiže odjednom, ne postiže se u jednom danu ili u jednoj godini, nego se postiže povremeno, postepeno. Zbog toga je DRI učestvovao sa kontrolama, DRI ukazuje na greške, ukazuje na ono što mora da se menja i daje vam određen vremenski rok, godinu, dve da to promenite. Ako i posle dve godine vi nešto ne promenite, onda DRI kreće sa pokretanjem nekih drugih ozbiljnih postupaka. Mi, naravno, vrlo ozbiljno shvatamo to što DRI preporučuje i mi smo na poziciju javne rasvete u okviru programa održavanja koji pripada Direkciji za izgradnju grada ubacili još 147,5 miliona na ime zaostalih prethodnih obaveza. To znači šta? Da ćete morati iz budžeta da izdvojite 147,5 miliona da se plate te zaostale obaveze? To znači da mi to moramo kad tad da platimo. Mi bi to morali da platimo i da nismo ukalkulisali u budžet, ali prosto to je obaveza koja vas čeka. Ali mi smo iza toga morali da promenimo program održavanja, da sada to što imamo na budžetskoj poziciji sagledamo kroz program, pojedinačni program, a pošto Direkcija za izgradnju grada ima dva programa, program održavanja i program uređivanja gradskog građevinskog zemljišta, onda smo morali zbog promene cifara i sadržaja oba programa da promenimo plan i program rada Direkcije u celini. I ovo što se desilo na poslednjoj sednici gradskog veća je promena plana i programa poslovanja Direkcije izgradnju grada u 2016. godini. Naravno, pre toga smo promenili pojedinačne programe, odnosno program održavanja, a kažem, još pre toga uneli budžetsku poziciju od 147,5 miliona. Mi ćemo to platiti i u toku su pregovori grada Niša i EPS-a
da se čitav trošak za električnu energiju koji servisira grad Niš za svoje direktne i indirektne korisnike reprogramira na način i period da grad Niš može to da iz svojih tekućih priliva postepeno isplati. Dobro, dakle, tek će biti donet odluka ukoliko rata, na koji vremenski period će se otplatiti tih 147 miliona. Tek će se postići sporazum između grada i EPS snabdevanja o isplati tih dugovanja. Naravno, obe strane će biti razumne, pa će napraviti sporazum koji je i nama prihvatljiv u odnosu na naše tekuće prilive. Znači, u pitanju su i ono što duguju škole, što duguju vrtići, što duguju ustanove kulture, što duguje gradska uprava, opštinske uprave. Znači, celokupan dug grada Niša, ono što mora iz budžeta grada Niša da ide preko različitih subjekata za električnu energiju, to će biti reprogramirano. Jel imamo broj, znamo koliko je to ukupno ili ne znamo? Ja u ovom trenutku ne znam koliko je to ukupno, jer to je jedna vrlo složena matematika, zato što imamo veliki broj korisnika. Kako smo došli dotle da veliki broj korisnika ne izmiruje svoje obaveze za struju pre svega? Pa došli smo zbog toga zato što u nekom ranijem periodu budžet grada Niša nije redovno ruku na srce izmirivao svoje obaveze prema tim korisnicima, a onda i oni nisu izmirivali svoje obaveze. Nekako kada je bilo manje para u kasi, uvek se to prelamalo preko stalnih troškova. Znate, ono, struju, vodu, grejanje, odvoz smeća, to ćemo da platimo kasnije, to ćemo da platimo kad imamo para, valjda će da tolerišu. U nekom ranijem periodu i jeste postojala veća tolerancija, ali vi znate da prosto zavođenjem jednog reda, što je potpuno prirodno, sada i ti troškovi dolaze na naplatu. Uostalom, i građani se, kada imaju manje para, ponašaju na sličan način. Mnogi imaju velika dugovanja i za grejanje, i za struju, i za vodu i tako dalje. Prosto čovjek kad je u manjku s parama, on plaća ono što tog trenutka mora da plati, što mu je najpotrebnije. Tako se ponašaju i grad. Kada već pričamo o struji, pa da pogledamo prilog koji smo zabeležili pre izvesnog vremena, dakle ima tu još izdvajanja koje će proći kroz rebalans budžeta. Kada već pričamo o struji, već nekoliko dana, nedelja, u principu godina je problem sa romskim naseljem Crvena zvezda. Oni su sinoć izašli na ulicu, blokirali su ulicu Dušana Popovića. Bio je tu popriličan krkljanec tamo na trošarini. Danas, tokom prepodneva takođe, iz EPS-a je stiglo obaveštenje u kojem se kaže da svakako tih 29 miliona mora da se plati. Oni su najavili da će, ako se ne varam, već sutra biti ispred kabineta gradonačelnika. Da li negde postoji neko rešenje tog problema? Nije jednostavno, nije lako. Mnogo domaćinstava je priključeno na 4 brojila, ako se ne varam. Često ulaze u crvenu zonu, tako da je tu gotovo neizvodljivo preračunati ko je koliko potrošio. Sad ovo podsjećam zbog gledalaca koji možda prvi put se sreću s ovom tematikom. Nelegalno je naselje, pa nisu u mogućnosti da svaka kuća, svaka ta stambena jedinica dobije svoje brojilo i u velikom smo problemu, sve većem, 29 miliona u ovom trenutku. Šta ćete sutra kada dođu Romi iz tog naselja, a naredne nedelje dolazi i premijer, kako rešite taj problem? Mi u gradu smatramo da u nekim situacijama, mislim da je ovo takva situacija, treba reagovati i hitno i ljudski. Mislim da je sasvim prirodno da se ljudima u ovom trenutku priključi struja, prosto ide zima, hladno je, tamo ima i male dece, a da se svi problemi, pa i problem duga, rešava kasnije. Ali da se zaista sedne i da se taj problem prethodnog duga reši vrlo ozbiljno i da se vidi kako će se u buduće ta struja naplaćivati. Znate, mnogo ima dobrih izgovora na svim stranama, posebno sa strane EPS-a, te tamo ne možemo da instaliramo brojila, te ne znam, kuće nemaju građevinsku i upotrebnu dozvolu. Sve je to tačno, znate, ali ako krenete da tako rigidno primenjujete zakon i da se prosto branite, a ne da kreativno smišljate rešenja kako da rešite problem, vi ništa nećete da rešite. Dobro, zašto biste tu kreativno smišljali rešenja, a ovamo gde vam DRI kaže da se držite slova zakona, držali se slova zakona? Ne, ali ovde kažem, u pitanju su ljudi i ljudima treba izaći u susret, treba reagovati iz humanitarnih razloga u ovoj situaciji i u ovom trenutku, a problem treba rešiti. I ja se zalažem da svak plaća ono što troši, da svak plati ono što mora da plati,
ali mi imamo inače problem kada imamo veći broj korisnika na jedno brojilo ili na jedan vodomer. Uvek kada imate veliki broj korisnika, a jedno merno mesto i oni treba da dele neki račun, tu nikada nemate naplatu. To je pokazalo moje četvorogodišnje iskustvo na mestu gradskog većnika za komunalne delatnosti. Tamo gde god smo imali jedno merno mesto, odnosno jedan vodomer, a bilo da je u pitanju vezano celo selo ili jedna ulica ili 10 ili 12 lokala sa dobrostojećim, imućnim gazdama, uvek je postojao problem oko deobe računa, plaćanja računa, račun se uglavnom nije plaćao, dug se kumulira, uvećava iz meseca u mesec, iz godine u godinu i onda dođe do one kritične situacije kada se recimo voda isključuje pa se ljudi žale, traže privremenu meru, isto i sa strujom. I sa svakom drugom uslugom koja... Ali kad dođe sutra, šta ćete im reći? Koja, pa ne, šta ćemo reći njima? To nije problem grada, ali će doći kod vas, šta ćete kod metrnog načelnika, nije vaš dug, ali će tražiti pomoć grada. To je tačno. Taj problem uopšte ljudi sa EPS-om i električnom energijom nije gradski problem, to je nešto iznad i izvan naših ingerencija i kompetencija. Mi ćemo videti na koji način, vidjet ćemo i sa ljudima koji su iz EPS-a, mi ih imamo i kao naše saradnike i savjetnike u gradskoj kući, i sa ljudima iz Centra za socijalni rad, i sa ljudima iz Uprave za socijalna pitanja, kako ljudima možemo da pomognemo u ovoj situaciji. Dobro, pretpostavljam da i gradonačelnik koji je svojevremeno bio na čelu i Niške distribucije i gospodin Pavlović kao njegov pomoćnik, da će negde uspjeti da nađu rješenje, zaista kao što ste rekli, ide hladno vreme, a bez struje to nije baš prijatno. Hladno je u stanu. Spomenuli ste malo čas da ste bili gradski većnik u prethodnom mandatu zaduženi za energetiku. Pre nego što pogledamo prilog, šta kažete na to da tople probe još ne počinju, a grejna sezona treba da počne 15. oktobra? Počeće tople probe. Nadamo se da će tople probe startovati u ponedeljak, da će se sve završiti onako kako treba i da će grejna sezona početi 15. Pravi diplomatski... Ne, nije diplomatski, jednostavno ekipe gradske toplane su i suviše dugo bile zauzete isključivanjem, odnosno skidanjem sa mreže korisnika koji su se privremeno odjavili sa mreže i znate da to toplana radi besplatno. Koliki je gubitak toplane na tim isključenjima korisnika? Toplana je ispoštovala sve kupce koji su tražili da privremeno budu skinuti sa mreže, tako da su ekipe bile zauzete tu. S druge strane, imamo da očekivanje da se 10. oktobra završi rekonstrukcija toplane Jug. Sutra gradonačelnik boravi u Jugorozgasu. Razgovarat će se najvišim rukovodiocima Jugorozgasa o isporuci gasa u narednoj grejnoj sezoni. Naravno, to se ne dovodi u pitanje. Jesmo li izmirili sva dugovanja prema Jugorozgasu? Pazite, sva dugovanja prema Jugorozgasu gradska toplana u Nišu nije nikad izmirila, ali jednostavno postoje te oscilacije u dugovanjima. Dug je najveći na kraju grejne sezone i po logici on je najniži na početku grejne sezone. Ja mogu da kažem da ove godine, baš sam o tome danas razgovarao sa direktorom toplane, ovogodišnji dug je manji nego prošle godine u isto vreme za nekih 100 miliona. Je li toplana izgubila skidanjem sa mreža određenog broja korisnika? I znatno manji, mislim da je preko 200 miliona manji nego 2012. i 2013. u ovo vreme. Tako da, ako se držimo statistike, onda toplana ima dosta dobro prolazno vreme i mi smo potpuno sigurni da Jugorozgas neće praviti bilo kakve probleme oko isporuke gasa, bez obzira što dug postoje, ali on je postojao uvek i bio je veći nego što je sada. S druge strane, kad je u pitanju rebalans budžeta, grad je morao, pošto ima skupštinsku odluku o dokapitalizaciji gradske toplane, da u budžet ubaci poziciju od 200 miliona koje ide gradskoj toplani. Naravno da mi ne moramo svih za dokapitalizaciju, a to je u stvari pomoć grada gradskoj toplani. Naravno da tih 200 miliona neće biti isplaćeno do kraja ove godine. Ne znamo koliko tačno će biti uplaćeno. Očekujemo da nekih 100 miliona grad može da izdvoji za te potrebe i sve je to argument koji ide u prilog jedne stabilne situacije kada je u pitanju rad gradske toplane. Koliko je toplana izgubila isključivanjem korisnika? Pa nije mnogo, to je par procenata
korisnik u odnosu na njen ukupan konzum. S druge strane, sigurno, ja sam gledao nedavno podatke, mnogo veća površina se priključi na gradsku toplanu od površine koja se isključi sa gradske toplane, zato što imate nove stambene objekte, imate novogradnju i ta novogradnja se priključuje na gradsku toplanu. Kako sada prilog, pomoći ćete i gradskoj opštini Niška Banja 14 miliona dinara da bi Niška Banja rešila problem dugovanja prema odbornicima iz prethodne skupštine i predupredili skupi sudski troškovi. Gledamo jedan od izveštaja sa sednice gradskog veća i nakon toga otvaramo vaše telefone 415 07 03. Budite i vi u fokusu, pitajte naše goste sve što vas interesuje. Gradsko veće usvojilo je odluku o davanju jednokratne pomoći u iznosu od 14 miliona dinara opštini Niška Banja. Potreba za ovom pomoći nastala je zbog propusta prošle vlasti u ovoj opštini i nenamenskog trošenja sredstava, kaže zamenik gradonačelnika Miloš Banđur. Poučeni nekim gorkim iskustvima iz prošlosti, mi želimo da preventivno rešimo problem. Ako tuže, oni će verovatno to dobiti na sudu. Zašto da se oko toga tužimo kad možemo da to rešimo mirnim putem, izbegavamo sudske izvršteljske troškove i mislim da treba na vreme to rešiti. Zbog toga grad Niš, odnosno gradsko veće, je saglasno da se opštini Niška Banja pomogne sa tih nedostajućih 14 miliona kako bi problem koji je neko drugi napravio sada bio rešen. Pored ove odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu, gradsko veće usvojilo je izveštaj rada javnih preduzeća za 2015. godinu. Sva javna preduzeća, sem Gorice, poslovala su pozitivno, ocenjuje zamenik gradonačelnika Niša. Dobit se kreće recimo od negde milion dinara pa do 200 miliona koliko je ukupna dobit toplane, ali to opet ima veze sa nekim knjigovodstvenim pravilima. Oni su investirali u novu toplanu Jug, to je investicija vredna 263 miliona, rashodovali su staru toplanu Jug koja vredi 99 miliona, tako da je ta razlika od 164 miliona takođe ušla u dobit. U dobit je ušao i 61 milion koji se odnosi na nižu cenu mazuta, tako da dugovanje za mazut prema republičkim i gradskim robnim rezervama je manje za 61 milion, pa se to računa kao pa je to nešto što je ušlo u dobit. Novine su donete i u oblasti sporta. Niš je počeo da primenjuje promenjeni zakon o sportu po kome će raspored sredstava opredeljenih za sport biti ravnomerniji. U ovoj raspodeli sada će učestvovati komisija od 9 članova za razliku od dosadašnjih 7, a sve će kontrolisati i sportski inspektor. Niko neće moći da dobije više od 20% ukupne sume koja je opredeljena za sport. Naravno, svi klubovi koji su od interesa za grad Niš ne mogu da povuku više od 70% sredstava opredeljenih za tu namenu, znači da se 30% ostavlja i onim drugim manjim klubovima, da i oni mogu da se razvijaju i da razvijaju svoje programe. Novine su donete u koordinaciji inspekcijskog nadzora nad poslovima iz nadležnosti grada Niša kako bi se formirala komisija za te namene, kao i u oblasti obrazovanja i zdravstva. Dobrodošli nazad u Fokus. Miloš Banđur, zamenik gradonačelnika Niša, naš i vaš gost. Pre reklame imali ste priliku da vidite o kakvim se još izdavanjima iz gradskog budžeta radi. Podsećam, u petak nova sednica Skupštine grada. Između ostalog, jedna od najvažnijih tačaka dnevnog reda biće rebalans budžeta uz usvajanje izveštaja o poslovanju preduzeća i ustanova za 2015. gospodine Banđur, je li to na kraju 2016. 2015. Je li to nije malo kasno? Pa nije, zato što je takva procedura i takve su zakonske obaveze. Do 30. juna svi moraju da pripreme izveštaj o poslovanju za prethodnu godinu. Taj izveštaj treba da prođe određenu reviziju i zatim se dostavlja gradskom veću. Mi smo imali tranziciju administracije, da kažem, baš sredinom leta, tako da su ovi izveštaji sad došli na dnevni red. U suštini ništa se ne menja. Mesec dana ranije, kasnije, to je nešto što je bilo aktuelno prethodne godine. To su podaci koji su u ovom trenutku nepromenjivi. A kada ćemo usvajati planove za 2017? Šta kaže zakon, do kog datuma? Planove za 2017. mi ćemo se potruditi da usvojimo na vreme, a to je pre 1. januara 2017. godine. Kao što smo prethodne godine sve programe
i planove za poslovanje javno-komunalnih javnih preduzeća i ustanova usvojili 28. decembra na Skupštini. Znači, do kraja ove godine možemo da računamo i na planove. 28. decembra 2015. godine, koliko se sećam, usvojili smo sve planove za 2016. godinu. Sada ćemo, potrudit ćemo se, naravno, u okviru kalendarske godine usvojiti planove za 2017. godinu. Znači, sve ide u roku. 14 miliona, čuli smo malo čas i vašu izjavu da se reši problem dugovanja prema odbornicima iz prethodne skupštine. Niška Banja je u pitanju. Pa to je gradska opština Niška Banja obratila se jednim zahtevom gradskom veću da joj pomogne. Prosto ona sama ne može da reši taj problem, nema dovoljno sredstava. U pitanju su potraživanja odbornika iz prethodnog mandata i znate kako, u jednom dugom vremenskom periodu njima nisu isplaćivane prinadležnosti. Kad se to sabere, to je negde oko 14 miliona dinara. Ukoliko ljudi krenu da tuže, onda bi to bilo i preko 40 miliona dinara sa sve troškovima advokata, suda, izvršitelja. I mi u Novom gradskom veću se rukovodimo jednom logikom da ako nešto moramo da platimo i moramo kasnije da izdvojimo mnogo više novca za izvršitelje, advokate i sudove, a sve je to bespotrebno, dajte da vidimo, da se dogovorimo da to ili platimo odmah ili da se sporazumemo da to platimo odloženo na rate, ali prosto da ne dozvolimo neke nepotrebne troškove koji su, recimo, upropastili Goricu i naneli veliku štetu budžetu grada i u nekim drugim situacijama kada se obaveze nisu plaćale na vreme. Tako da, rukovodeći se tom logikom, gradsko veće je podržalo zahtev opštine Niška Banja. U svakom slučaju bi ti ljudi to dobili posle određenog vremenskog perioda na sudu i mi bi bili prinuđeni da izdvojimo mnogo veće sredstva i za troškove advokata, izvršitelja, sudske troškove i plus za ovaj osnovni dug koji njima dugujemo. Mislim da je bolje sprečiti nego lečiti. 415 0703 broj telefona vidite na vašim ekranima. Ako nešto želite da pitate naše goste, izvolite. Čuli smo malo čas, dakle, da oblast sporta, novine iz oblasti sporta, projektno finansiranje je nešto što je počelo da se primenjuje ove godine, od prošle godine, pa sve više segmenta društva i sve više sektora gde se projektno finansiraju i ustanove, preduzeća, javni i privatni sektor. U toku je rasprava u Republičkom parlamentu, izmena zakona o lokalnim samoupravama, gde se takođe prelazi na to projektno finansiranje. Pa evo da vam kažem, mi smo to primetili kreirajući budžet za 2014. godinu, koliko se ja sad sećam, prešli smo na projektno finansiranje. Znači, jednostavno, vi morate da imate odgovarajuće programe i projekte koje finansirate. Kad su u pitanju podnosioci programa i projekata koji ne pripadaju javnom sektoru, onda se oni javljaju na konkurs, nadmeću se i onaj ko bude najbolje ocenjen, on prolazi i on bude finansiran. I to je neka savremena, da kažem, tendencija, odnosno približavanje evropskim pravilima i evropskim uslovima. U sportu to važi i do sada smo mi imali da sportske organizacije i klubovi konkurišu svojim programima, odnosno projektima prema gradu, ali sada su uvedeni odgovarajući ili određeni limiti. Možemo da stanemo kod limita, pojasnit ćemo ih kasnije da ne bi gledalci dugo čekali. Idemo na uključenje pa se vraćamo projektnom finansiranju, pre svega u sportu. Dobroveče. Dobar dan, dobroveče, pozdrav voditeljki televiziji i pitanje za gospodina Banđura. Slušamo. Pošto pratim redovno te televizije, ta sam već i ta penzionerka sa 13.000, onda pitam, nisam protiv nikoga, znači ograničavam se, ne interesuje me ko šta traži, ja tražim. Kad će da isprave tu nepravdu prema nama, tim jadnim penzionerima što smo svrstani u taj koš sa po 10 do 12, 13 hiljade? I šta sad ja molim Banđura, neka gradska vlada, gradski oci za koji smo glasali, kome smo dali poverenje, da ne izigraju naše poverenje, da ne izigraju nas radnike bivše Niške koje smo stvarali Niš i gradili. E, kad bude vlada došla, znači prvi prioritet neka budemo ti radnici koji smo izgubili mnogo. Te lične dohotke naše koje nikad, daj Bože da ih dobijemo, ako budu se borili prvo oni,
stali na čelu ispred nas, pa posle mi za njima. To su velike pare i velika dugovanja. Jeste li vi među njima? Niste, vi ste u penziji, ali sam dobro razumela? Ja sam sad u penziju, ali isto sam i ja iz tih radnika, iz te grupe, a sad sam godine napunila pa sam dobila staračku. Tako da, znači, i jedno i drugo. E sad, ako imamo tolerancije, neko što ne plaća nikakva dugovanja, ja sa 13.000 izmirujem sve, ne dugujem ni dinara, molim, neka se svaki uzme u obzir, nisam protiv nikoga i ne volim nikome da nanesem zlo i gubitak. Pa molim gradske oce, neka uzmu te radnike u zaštiti, pa neka se isplati neki njima dinar, nek se da ako ima odakle da se da. Hvala vama što ste večeras sa nama, svakako će radnici dobiti svoje mesto u razgovoru sa premijerom. To su neka od obećanja i imali smo prilike da čujemo ovih dana i potvrdu da će se o tome pričati na višim nivoima. Na kraju krajeva, to je stvar koja mora da se reši sa viših instanci. Da, da, to treba da reši Vlada Republike Srbije. Ono što ja mogu da kažem je da me niko pogrešno ne shvati. Svi građani su jednaki pred zakonom, svi građani imaju ista prava i obaveze, pa i obaveze kada je u pitanju plaćanja usluga, komunalnih usluga, električne energije itd. Nikoga ne favorizujemo i nikoga posebno ne tretiramo. Jeste pričali sad sa radnicima sa pozicije zamenika gradonačelnika? Pa shvatio sam šta je gospođa sve htela da kaže, pa sam zato ovo rekao. A što se tiče radnika, ja nisam pričao sa njima. Sa njima je pričao većnik koji je zadužen za privredu i sa njima je naravno više puta i mnogo puta pričao gradonačelnik koji je i više puta odlazio u Beograd u vezi rešavanja njihovog problema. I moram da kažem, kada su u pitanju problemi građana Niša i interesi građana Niša i bivših zaposlenih u elektronskoj, mašinskoj industriji itd., budite potpuno uvereni da se gradska vlast i gradonačelnik ne boje da zastupaju interese građana. Nema tu straha, nema tu bilo kakvog uvijanja. Bez dlake na jeziku, gradonačelnik Niša zastupa interese građana Niša u Beogradu, u Vladi Republike Srbije i na svakom drugom mestu. Biće prilike kada dođe i vlada i premijer da se o tome pričaju. Tako je, i zato očekujem da će i ti problemi, kao i mnogi drugi problemi, u narednom periodu biti rešeni. Mi imamo ozbiljna, ovoga puta najozbiljnije uveravanja iz Beograda da će i ti problemi biti rešeni u vezi neisplaćenih zarada. Dobro večer. Sve. Zdravljujem na telefonu, pozdrav vama i gospodinu Panđiru. Slušamo vas. Evo, imam pitanje kad se tiče sporta. Ja ne znam, nikako da se zagovara tema oko privatizacije klubova. Jer automatski bi grad bio oslobođen obaveza prema klubovima, bilo koje vrste sporta, da li je to fudbal, odbojka, košarka ili sve, a taj novac još bi dolazio iz klubova u kasi gradskog budžeta i preusmeralo bi se na neke ozbiljnije stvari koje bi grad mogao da ispuni, jer ne znam koja je svota u pitanju, ali pretpostavljam da to nije mala svota kad su u pitanju sportske aktivnosti koje u gradu finansira ne samo Nišu, nego bilo kojim gradovima. Znači, treba raditi na tome da se klubovi privatizuju i automatski bi taj novac ostao u budžetu grada, jer bi došao sa strane tih privatnih klubova na ime poreza i to sve, tako da bi grad raspolagao možda malo većim budžetom nego što ga on raspoređuje kad se tiče davanja klubova. Hvala lepo. Ste to pitali premijera, ako imate priliku da se sretnete sa njim? Pa ne mogu ja, znate da sam nepokretan. Znam, ali kad biste imali priliku da se sretnete sa premijerom, šta biste... Pitao bi ga obavezno, sigurno. To, hvala vam puno što ste večeras. Sigurno, prijetno. Hvala vam što ste inače naš verni gledalac, uvijek imate interesantne predloge. Šta kažete na ovaj podružaj zakon? Ja se potpuno slažem sa našim gledalacem. Privatno ja delim isto mišljenje. Smatram da sportske klubove treba privatizovati i prosto teret finansiranja treba prebaciti nekome ko ima plan da od toga napravi neku dobit, da uz fudbalski klub recimo ima i školu fudbala, da edukuje i proizvodi određene kvalitetne igrače, da ih prodaje i tako dalje. Pa pravo da vam kažem, mi smo nešto i u Srbiji, čini mi se, na nivou Republike krenuli sa idejom da se sport privatizuje, pa se i tu nešto zastalo. Izgleda da ukupna društvena atmosfera i okolnosti nisu baš dovoljno zreli
za jednu takvu odluku ili implementaciju jedne takve odluke, ali ovaj zakon o sportu koji smo sada doneli i u odnosu na njega promenili, njemu prilagodili našu gradsku odluku o sportu, opet unosi neka poboljšanja i neke novine. Dobro je to da ni jedan klub ne može da bude i suviše dominantan i da povuče više, zakon kaže, od 20% ukupnih sredstava koje grad dodeljuje sportskim organizacijama. Na ovaj način će jedan od klubova u Nišu biti... A projektno finansiranje to onda u praksi znači šta? Pa to znači da projekat ne može da vredi više od 20% ukupnih sredstava koja su opredeljena... Imaju li pravo da konkurišu projektno i kod grada i kod Republike? Pa pravo da vam kažem, ne znam koliko naši klubovi konkurišu projektno kod Republike. Ja znam ono što se tiče grada i gradske... Projektno finansiranje je tek u povoju, samo sad... Da, da, znam na šta mislite. Znam na šta mislite, ali je dobro to što postoje neki limiti i što je zakon odredio te limite, prosto da se na neki način ukinu monopoli u sportu, tako da grad može da napravi listu svojih klubova koji su od interesa za grad, listu sportskih organizacija i sve one ne mogu ukupno da povuku više od 70% sredstava opredeljenih za sport. 30% će ići oni manji koji su u razvoju, u povoju. Onda drugi limit je, rekao sam to već, da jedan ne može da povuče više od 20%. Uvodi se sportski inspektor, to je čovek koji se bavi nadzorom nad poštovanjem zakona o sportu i trošenjem sredstava u oblasti sporta. Tako da ovaj zakon... Kako je njegova pozicija? Koga postavlja? Kako se bira? Koga finansira? Zanimljivo je da po rečima ljudi iz Uprave za sport, sportski inspektor mora da ima kvalifikacije koje su maltene ravne kvalifikacijama načelnika Uprave za sport. Znači, to mora da bude i sportski i pravnički vrlo kompetentna i potkovana osoba, tako da grad postavlja inspektora i koliko ja znam, u ovom trenutku gradu Nišu valjda sleduje jedan inspektor za sport. Imamo još jedno uključenje, dobroveče. Dobroveče. Pozdrav za sve u studiju. Pozdrav i za vas, slušamo vas. Pa, iritira me ovo 200 miliona za toplanu. Pa imaju tamo 20 kusur pravnika. Zašto ih malo ne puste u proizvodnju? Ili da smanje broj radnika tamo jednostavno. A drugo, za ove zaostale plate, pa prošli saziv gradski za 4 godine dao nam je 10.000 dinara. Da li će nam ovo dati bar 20.000? Prijatno. I možete nam samo pojasniti to poslednje oko plata. Dobili ste 10.000 za? 10.000 dinara smo dobili mi za zaostale plate preko Centra za socijalni rad. Eto, to nas interesuje. Znači, prošla gradska vlast nam je toliko dala. Da li će nam ovo dati bar 20? Hvala prijatno. Hajde da čujemo odgovor. Ne, to nije pitanje, odnosno, i ne bi bilo dobro da vam ova gradska vlast da 20, prošla 10, vi problem niste rešili, mi se staramo da taj problem rešimo, da prosto problem zaokružimo. Ono što vama država duguje, država treba da isplati u određenom broju rata ili u celini, sve zavisno od toga kako republički budžet bude mogao, ali u svakom slučaju taj problem treba da se reši, a ne da se sada... Mislim da je gledalac hteo malo da se našali ili da... Očekuje pomoć i u narednoj godini ukoliko ne bude bio rešen problem. A šta ćemo s ovim pravnicima u to plan? Ako ne bude bio rešen, verovatno će dobiti pomoć, ali ajde da rešimo problem, a ne da razmišljamo o tome da će... Jel stvarno ima 20 pravnika u to plan? Biti substituisan sa pomoću. Ja zaista ne znam. Gde je tu reorganizacija sada? Mislim da... Smanjenje broja radnih mesta? Lično mislim da u to plani nema 20 pravnika, ali dobro, mi kad o nečemu govorimo, pod navodnicima, mi povećamo brojku da bi stavili do znanja gde je problem, odnosno karikiramo stvari da bi naglasili gde se nalazi problem. Problem jeste u povećanom broju zaposlenih i to ne znači da je taj broj u pravnoj službi, ekonomskoj službi, vrlo često i u samom proizvodnom delu vi imate ljude koji se šetaju s rukama u džepovima, samo smetaju i tako dalje. Znači, vi iz same sistematizacije ne možete da prepoznate gde se nalazi
višak radnih mesta. I to je jedna posebna struka i nauka prepoznati gde su u određenoj firmi, preduzeću, u određenoj delatnosti nalaze viškovi. I ko konkretno predstavlja višak. U svakom slučaju, to je posao direktora u svakom preduzeću. Činjenica je da i prethodno gradsko veće tražilo, kao i ovo na svom početku, na početku svog mandata, od svih direktora da razmisle o racionalizaciji i o nekom smanjivanju broja zaposlenih, čak i iznad onih, odnosno ispod onih brojeva koje propisuje Republika. I to je sada... Do kada ste im dali rok? I sada, pazite, ne, ne, i sada dolazimo do stava direktora. Neki moj utisak je da su direktori vrlo emotivni i vrlo osetljivi po tom pitanju i da se teško upuštaju u smanjivanje broja zaposlenih onda kada to ne moraju, nego kada to zavisi od njihove lične odluke ili predloga. Znate, kada smo mi krajem 2015. godine ustanovili brojke i rekli ovo preduzeće ima toliko zaposlenih i mora da otpusti pet, onda je njima bilo lakše da pronađu tih pet, recimo. Ali kada im kažete, ajde sada smanjite broj zaposlenih, evo recimo direktoru Gorice je rečeno da preda sistematizaciju sa 120, direktoru Toplane je savjetovano da ona 4 dinara koja su nedostajala za fiksni deo reši tako što će da drastično smanji broj zaposlenih za 40 ili 50. Znate, oni se ustežu i teško pristaju na takve situacije. Dobro, ali ako zakon to naloži i ako ministarka, danas je baš bila skupštinska rasprava gde je ministarka Brnabić kao novi ministar za lokalnu samoupravu iznala nekoliko primera odlične prakse. Gde? Postoje lokalne samouprave koje posluju sa, ne znam, 27% manje radnika nego što to propisuje zakon, gde je maksimalni limit. Gde postoje opštine u Srbiji koje imaju 30 do 40% svojih finansija koje idu u investicije. Dakle, može se tamo gde se hoće. Zašto je to neizvodljivo sada u Nišu? I zašto onda vi postavite direktora koji je emotivan, a nije poslovan? Ne, ne, reći ću vam. Pa ne znači da ćemo sve da ih pustimo. Možda nekog budemo i promenili. Reći ću vam, država će krajem godine doneti novu odluku o maksimalnom broju zaposlenih u javnom sektoru. I naravno da će ta brojka i za grad Niš biti niža nego što je bila ona prethodna. Mi ćemo to opet raspodeliti po upravama i preduzećima i vidjet ćemo za koliko će ko morati da smanje. A za koliko ste smanjili na osnovu prethodne odluke? Naša je za 46. Ali naša ideja je da preduzeće idu ispod toga, da smanje još više. Šta ćete sa emotivnim direktorom? Tu teško ide, pa vidjet ćemo ukoliko na očvrsnu, očigledno je da ćemo morati da pravimo odgovarajuće promene. Molim, pošto je tu privatni sektor koji mora da zaradi novac i mi moramo da zaradimo za svoje plate. Gledamo reklame, drugi blok, pa nastavljamo emisiju. 415.07.03, otvoren je u trećem delu emisije za vaše pozive. Miloš Banđur, zamenik gradonačelnika Niša, naš i vaš gost. Pričamo o svemu, o raznim temama i problemima koje muče građane Niša, a sve u susret predstojećoj petoj sednici Skupštine grada. Većina odluka je već prošla, odnosno sve bitne odluke koje moraju da prođu gradsko veće da bi se našli pred odbornicima su prošle odluke gradskog veća. Ali spomenula sam ja malo čas i ministar koji rekao, počelo je to jesenje zasedanje. Dva dana se već priča o izmeni zakona o lokalnim samoupravama, pa se priča o finansiranju, pa smo samo delom malo čas spomenuli i to projektno finansiranje lokalnih samouprava. O tome ste pričali na poslednjoj sednici gradskog veća. U praksi je to šta? Šta to znači sad? U praksi je to da svi oni koji kritikuju nov zakon o finansiranju lokalne samouprave, taj zakon nisu pročitali, odnosno nisu prepoznali njegovu suštinu. Tačno je da zakon smanjuje procenat poreza na zarade koji ide opštinama, ali opštinama smanjuje za 6%, gradovima za 3% i gradu Beogradu za 4% u odnosu na sadašnje procente poreza na zarade koji im je do sada ostajao. Znači, gradovi su ipak uskraćeni samo za 3% poreza na zarade koji su do sada imali. Šta to znači u praksi? Sada nas neko sluša i šta to znači za građane Niša, na primjer? Pa znači da je grad Niš negde oko 4 milijarde i 200 ostvarivo od poreza na zarade i 3% na to izračunajte. To je ono što ćemo direktno
imati manje. Ali, gledano sa republičkog nivoa, prethodna ideja je bila da se 8 milijardi prelije u republički budžet iz budžeta lokalnih samouprava, međutim, sada je samo 4,8 milijardi. Transferi se smanjuju iz godine u godinu. Znači, jednostavno, ipak je republika pod pritiskom lokalnih samouprava nešto popustila. Ali ovaj zakon je dobar jer on daje mogućnost privlačenja novca na različite načine, recimo ko više, vi ste sami rekli malo čas, ko više investira u kapitalne projekte i kapitalne investicije, on će imati onaj stimulans koji može da ide do 25% ukupnog transfera nenamenskog prema toj lokalnoj samoupravi. To se zove transfer za kapitalni intenzitet, intenzitet kapitalnih investicija. Znači, imate stimulans po tom osnovu. Država će pomoći da pojasnimo opštine koje više novca iz svog budžeta izdvaju za investicije. Koje ulažu u infrastrukturu i investicije, onda oni dodatno to stimulišu sa dodatnim transferom koji može da iznosi do 25% ukupnog nenamenskog transfera. Pa onda imate transfer za ujednačavanje. To je šta? To je transfer gde ukoliko je vaš nenamenski transfer ispod 70% proseka transfera svih drugih lokalnih samouprava po glavi stanovnika, onda vam država daje transfer za izjednačavanje. Pa onda imate tranzicioni transfer koji važe za naredne 3 godine i on se smanjuje za po 1/3 svake godine. Znači, prosto lokalnih samoupravi se ostavljaju 3 godine da se privikne na nešto manje prihode koje ubira iz poreza na lične dohotke, odnosno na zarade. Imate transfer po osnovi poreskog, po osnovu ubiranja poreza na imovinu. Znači, ukoliko vi veći procenat vlasnika imovine obavežete porezom i ukoliko u većem procentu ubirate taj porez, vas država dodatno stimuliše. Međutim, dok se ne ažuriraju baze i dok se katastar ne bude koristio kao baza podataka, taj transfer neće biti u opticaju. Znači, ono što znam je da postoji 5 nenamenskih transfera, od kojih su neki stimulativni, i mi, ukoliko smo dovoljno dobri i revnosni u izvršavanju svojih obaveza, mi te stimulativne transfere možemo da povlačimo. I mogu da vam kažem... Sada je sve na vlasti. Dakle, sada je sve na vama koji ste sad preuzeli. Sve je na nama. A s druge strane, zakinuti smo samo za 3%, a imamo neke nove mogućnosti da povlačimo sredstva. I sada... Koliko je to sada vama stimulativno, dakle? Pa jeste stimulativno, prosto vas tera... Imamo novog gradonačelnika, gradsko veće uglavnom u novo... Pa prosto vas tera na aktivnost. Da bi dobili više para i da bi povukli više para iz budžeta Republike, vi morate da izvršite neke vaše obaveze i nemate više izgovor u metodologiji, kao što smo mi u gradu Nišu imali dobar izgovor do sada u metodologiji za koju smatramo da nije bila dobra. Ona je doneta 2011. godine i bila je na štetu grada Niša. Zašto? Nama je sledovalo po toj metodologiji 1.300.000.000 godišnje da se iz budžeta Republike vrati u grad Niš. Međutim, po toj metodologiji mi smo smatrani za u prvu kategoriju razvijenosti u Republici. Od 5 kategorija Niš spada u prvu. I mi smo gubili 50% toga. Znači, 650 miliona svake godine je ostajalo u budžetu Republike, zato što je po toj metodologiji grad Niš smatran visoko razvijenim gradom. A metodologiju je radila država, je li tako? A pazite, uništena elektronska, uništena mašinska, pa ja vam kažem, 2011. godine je vlada Srbije 2011. usvojila tu metodologiju. To je znači pre nego što je i Srpska napredna stranka uopšte ušla u vlast. I po toj metodologiji mi smo tretirani kao neko, kao Novi Sad, kao Beograd. U stvari, svi mi znamo da nismo po stepenu razvijenosti životnog standarda na nivou tih gradova i nama se svake godine uzimalo 650 miliona. Mi iz Niša nemamo razloga da žalimo za ovim starim zakonom i nemamo razloga da kudimo nov zakon. Naprotiv, pogledajte običnu seosku logiku. Samo da stanemo, neko čeka na vezi. Ja se izvinjam, neko malo duže čeka na vezi. Dobroveče. Dobroveče.
Izvolite, slušamo vas. Alo? Dobroveče. A hteo sam da postavim jedno pitanje, ako je moguće. Moguće. Hteo sam da postavim pitanje tom drugaru, da kažem, da li se poštuju zakoni koji su usvojeni u Skupštini? Na koji zakon mislite? Evo, mislim na zakon, jer sudija mi zabranila kad sam se prekrstio u sudu, kaže, ne smeš da se krstiš po zakonu, kaže, ću te kaznim. E, ako je to zakon donet, da ne smije čovjek u sudu da se prekrsti? Dobro, hvala vam što ste to podelili večera sa nama. Nismo znali. Pretpostavljam da je sudija imao svoje razloge. Hvala što ste večeras, kažem, podelili celu priču. Pretpostavljam da je sudija imao svoje razloge. Vrlo zanimljivo pitanje. Ove, evo i za mene to novina, odnosno novost. Nisam znao, a ovim nešto ne smatram da je ovaj... Svaka medalja ima prekrstiti dve strane, pa treba... se bilo gde je zabranjeno, jedino ukoliko je to bilo u nekom... Svaka medalja ima dve strane, bilo bi dobro da čujemo nekom... kako je došlo do ovoga, ali večera konteksta. Zaista nemamo vremena, da. Ali hoću da vam kažem da svaka logika, uzmite čoveka koji se ne razume u budžet. Ako centralna vlast uzima više para, ona će uzeti više od onih koji su najrazvijeniji. Kome će ta centralna vlast dati taj višak novca? Pa naravno da će da ga distribuira onima koji su manje razvijeni. A mi spadamo u te manje razvijene i u te koji imaju potrebu za republičkim sredstvima. Novi zakon će biti usvojen do kraja godine, jel? Pa novi zakon treba da bude usvojen, ja mislim da je već danas, ako nije danas, nisam pratio vesti. Dobro, danas je još uvijek bila javna. Da, i on stupa na snagu 1. januara 2017. godine. Znači, od 1. 1. januara 2017. prosto budžetska godina mora da bude završena po jednom te istom zakonu. Nas očekuje nova sednica gradskog parlamenta, rekli smo rebalans budžeta, to je jedna od najvažnijih tačaka koja nas čeka. Čeka nas i dolazak vlade. Došlo do nekih izmena od 13. do 16. je li tako? Stiže premijer zajedno do 18. ali to je nešto što je sada stvar protokola vlade Republike Srbije i ljudi koji pripremaju posao. Sa čime će gradska vlada pred premijera? Znamo sa čime će građani, a gradska vlada sa čime će pred premijera i pred srpsku vladu? Gradska vlada će pred premijera sa projektima koje spremamo za svaku oblast pojedinačno i za čiju realizaciju ćemo tražiti podršku Republike Srbije. Mi smatramo da je stvaranje nove industrijske zone i dovođenje stranih investitora nešto što je prioritet za Republiku Srbiju. Ima tu i drugih stvari, ali da ne govorim ja sada o tim detaljima. Ima puno tema koje gradska vlada planira da pokrene i naravno da bi svi problemi bili uspešno sagledani i rešeni, gradska vlada mora pred premijera sa istinom. Znači, a to je? Pa to je da kažemo šta nas zaista tišti, šta nas muči, koji su problemi grada Niša i da damo naravno predloge kako da se ti problemi reši. Jer ako vi nemate predlog, ko će drugi da da taj predlog umjesto vas? Morate sami da predložite odgovarajuće rešenje. Znači, mi nemamo razloga da krijemo, da smatramo da građani Niša smatraju da u proseku žive slabije nego građani u nekim drugim delovima Republike, posebno severno od Niša u Beogradu i Vojvodini. Mi nemamo problem da kažemo da građani Niša očekuju investicije i nova radna mesta i mi nemamo problem da kažemo da građani očekuju podršku Republike u infrastrukturnim projektima, ona će se naravno i desiti, kao što je u pitanju kargo centar, kao što je u pitanju postojanje za otpadne vode i tako dalje. Znači, u velike infrastrukturne projekte, u velikim infrastrukturnim projektima učestvovaće i Republika. Ona će to delimično finansirati, delimično će obezbediti učešće međunarodne zajednice, odnosno Evropske unije i grantove iz IPA fondova. Ovo je prvi grad van Beograda gde premijer ide da tako razgovara na nekoliko dana sa građanima. Kako vi to doživljavate? Pa ja to doživljavam kao... U Beogradu već priče sa svojim sugrađanima ovde. Pa ja to doživljavam kao jednostavno prvo ispunjenje obećanja. Premijer je i pred izbora i za vreme izbora rekao da
će se posvetiti razvoju Niša i Juga Srbije, zato što su Jug Srbije, Jug i Jugoistok Srbije i grad Niš vrlo značajni u svakom smislu i pre svega strateškom nekom smislu i razmišljanju. I dolazak u Niš na nekoliko dana i sagledavanje potreba Juga i Jugoistoka Srbije iz Niša upravo daje na značaju Nišu kao jednom velikom regionalnom centru. Znači, Niš nije samo centar Nišavskog okruga, nego Niš je centar Južne i Jugoistočne Srbije, čitavog ovog regiona, koji je nekako pa čitav zaostao u razvoju odnosu na druge regione Republike Srbije. To je znak da će vlada u buduće voditi jednu ravnomerniju politiku razvoja Republike, privrednog razvoja. Vaše pitanje sledeće je na sajtu postavljeno u okviru našeg projekta Ja građanin, koje zajedno realizujemo mi, vi kao gradska vlast i pre svega građani Niša. Naše pitanje gledaocima je promenjeno danas, to ste imali prilike da vidite u vestima, a ja vas podsjećam, odgovarajte, učestvujte u našoj anketi ako želite. Šta građani Niša mogu da očekuju posle dolaska i ove sednice vlade, a šta vi kažete, i to je moje poslednje pitanje za večeras, šta posle sednice vlade, šta Niš može da očekuje i Jug Srbije posle onog što nas čeka naredne sednice? Jug Srbije, građani Niša mogu da očekuju jedan novi impuls razvoju grada Niša i Juga Srbije, ali zaista jedan realan impuls, znači, i ulaganju u privredu, i stimulisanje stranih investitora, povećanje broja radnih mesta. Pa naravno da jeste. A kada imamo više radnih mesta, imamo više zaposlenih ljudi, kada imamo veće zarade, onda su i veća izdvajanja u budžet, pa i socijalne i sve druge potrebe mogu da se mnogo bolje i kvalitetnije finansiraju. Tako da građani Niša u svakom slučaju očekuje bolji život nego do sada, ali se to ne dešava u jednom danu ili u mesec dana. To je jedan proces pri čemu poseta premijera jeste vrlo, vrlo bitan i značajan datum. U ostalom, u Nišu će se dešavati i neka krupna međunarodna dešavanja tih dana i nešto kasnije. Očekujem da se i novembra nešto desi. U novembru će biti zajednice sednice vlada, dve vlade Mađarske i Srbije, je li tako? Pazite, to nije davanje na značaju gradu Nišu. Ako dve vlade, pri čemu je jedna sa severa, a druga naša, zasedaju u gradu Nišu. A pre toga, da li ste dobili potvrdu da će biti zajednička sednica dve vlade Srbije i Albanije, kao što je najavljeno na... Ono što ja znam je da se očekuje da predsednik vlade Albanije boravi u Nišu ovih dana i sa svojom delegacijom. Nisam siguran, ne znam da li će to biti vlada u celini ili će biti određeni broj ministara, ali će vrlo veliki broj poslovnih ljudi... Podmerenje Srpsko-albanske privredne komore. Poslovnih ljudi iz Albanije boraviti u Nišu, bit će tu i veliki broj poslovnih ljudi iz Srbije. Ono što je poznato da postoje velike mogućnosti za međusobnu saradnju i za plasman naših proizvoda u Albaniju. Vi znate da, bez obzira na neke odnose u prošlosti između srpskog i albanskog naroda, Srbija je glavni prodavac svojih proizvoda na Kosovu. Hvala vam što ste bili gost večeras. Naravno, bit će prilike da još koji put razgovaramo sa vama nakon što prođe ova sednica vlade. Puno uspeha i u organizaciji svega onoga što vam predstoji sledeće sedmice. Još jednom hvala na vremenu koje ste posvetili našim gledalcima. Zamenik gradonačelnika Niša, Miloš Banđur, naš vaš gost. Hvala i vama što ste nas gledali. Ova emisija je deo projekta, vidjet ćete na kraju ove emisije. Ali imam obavezu da vas podsjetim. Vi finansirate ovu emisiju. Ja građanin se zove projekat koji Televizija Zona Plus ove godine realizuje u saradnji sa gradom Nišom. Tu smo da zajedno probamo da dođemo do nekih odgovora kako da svi kvalitetnije živimo u gradu na Nišu i na jugu Srbije. Sve što ste propustili, tvzonaplus.rs, naš sajt, Facebook, Twitter, YouTube, to već znate. Vidimo se ponovo za dva dana. Svako dobro, prijatno.